Budalakraft. Budalakraft. Vidite ovog. Zeti skin lače. Trolling. Obudi se konju. Fju. A nemoj letiti jebote. Uni. Šta je? Možeš ti ovo. A ne mogu jebote. Bum. A nemoj to. Ajmo. Čekaj da ja uzmem onu svoju sikiricu. Čekajte, ja uzmem varp. O, kako... Kit stinga. Kit. Parkour, moram... Fuck! Jebote, ovo mene zajebava. Gdje ne snimamo botinu? A šta? Ovo me zajeba i to malo jače. Ja... A nemoj ljudi. Evo, dobar sam. Ali dobar mi je sjekira. Efficiency 10. Ovo je ljudi, server. Kako se ono pa kaže? Jebote! Neka. Ajde vamo dolazi, uni. Ma gopska, nemaš to. Ma nemoj to jebotu. Keno! Neka. Ja sam strošio mi kuću, žestoko. Ne, ajde nemoj da idem vidjeti šta je vam gore. Jebote. Sad ću ja povidjeti gore. Nema ništa. Ako nešto. A gdje je onaj portal do neda? Ljudi, idem ja u Nether. Ja ne idem. Ajde, idem doći nekome u bazu. Hajde, hajde u Nether, idemo nekom doći do baze. Hajde vamo. Uni. Hajde dolazi vamo. Stani, ovdje vamo. Idemo nekom sad doći u bazu. A onaj tamo lik nek našto radi. Razvaljivam kuću. Evo ga, Uni, stani, vrati se nazad. Juj, ej, Zeti. Reci. Znaš kad smo igrali zajedno, znaš da ovdje je bio jedan portal. To je onaj portal što možeš doći kod one kuće, hajde. Znadem ja gdje. Hajde Uni dolazi u portal, Uni, jeben. Sad će doći do te kuće. Evo ga. Hajde dolazi, gdje je Uni? Evo ga. Hajde dođi. Evo ga, Uni, hajde dolazi vam, gledaj kuća. Oj, ovo je onaj moj PvP. I ljudi, ovo je moja PvP dvorana, samo što je to neko ražnio. Ja odu u Nether. Idem ja u Nether. Što, ja nisam dovršio onoga. Nisam radio skroz do kraja. Često je ona. Čuba. Vidio sam Blaze. Sad mogu pogoditi dalje sam kinem. Ne znam. Nikako. Oj, čeče. Ajde. Nemojte Blaze-ovi, molim vas. Evo ga, i opet smo kod istog PvP, what the fuck? Čest vidi čas. Kod onega mog PvP. Nemojte skovat. Ajde vamo je mahava kuća, ajde vamo, Ajde Warpfield, Uni. Get King. Fuck, za 9 minuta tvoj. A to je moje, to je bilo moje. Hajde Uni dođi na Warpfield. Idemo vamo, ja imam post... Pa da. Da, ali to je zamka, u to ako upneš ne možeš izaći. Ajde teleportuj se do mene, Uni.
Ne, a eto ide lik ovom. Uni? Šta je ovo? Ovo me pukla konekcija jebote. A čekaj, liko je pukla konekcija. Uni? A ovom liku pukla konekcija. Čekaj, sad ću ga dodati. Valjda kad snimam pukne liku konekcija. Jaj, dodaj grupu. Evo ga. Evo ga, došao je. Zeti. Keno, ti Zeti. Hajde teleportuj se do mene, ovdje malo nije likova. Pun server. Pun server. Hajde malo nije likova, dobo iz vrk, Juni. Hajde ti izađi server pa čaunić. Ha? Hajde ti izađi server pa čaunić. Ne mre. Ahaj. Di reci kaže, ko izađe sa onoga servera dobije 5. Izašao neko. Upadaj. To. Jel ti još snimaš oni? Uzmeš, kucaš e-spam. E-spam ukcaj. Ali sve zajedno. Kada je ovoga mača? Gotov si, sine. Dečki, ja ovdje pratim. Keno! Ajde teleportuj se ovdje. Ljudi, evo. Gledaj šta je ljudi, evo. Ljudi, vidite, gledaj šta je likova. To sve mora pobiti. Koji je? Vidiš šta je. Koji stuku proti mene? Eno, ona ima auto disconnect. Ta će da ban. Ona je Flamecraft. Ban. Flamecraft. Lik neće više moći unići. Kako je lik bot? Više neće moći unići. Zato što ima auto disconnect a server full. Haha, bot. Čekaj, ovdje. Uni, botino. Evo ti. Uni. Evo ti, kaci ga. Moj. Idemo sad i home tamo. Uni. Zamalo sam kaci ga. Zamalo sam pogrto masline sa šljivom. Da. Ni ja neću temu. Nije. Čovječe. Šalimo se, ljudi. Čitujemo mi svi. Šalim se. Zacaklim bilo sad. Evo, znači taj. Ne čituje mi. Mi smo pošteni. Keno, jesi ti ikad pio maslinovo ulje? Nisam. Ja ga sad pijem. Bravo. Neće preko homača igrati. Jebka. Ja igrao sam ja preko homača jednom i... Vidiš ove likovom da, ovi mi nje moramo ubiti. Ja ode po Ender Pearl, mogu poći nekako. I ljudi, kako je ovaj Zeti bote? Ko je bot, vidite sebe. Gledaj lika upao dole. Ko? On će njegovu Vanguard kuću. Je!
Jebem mu majku. Popio sam stvari bili. La ilaha illallah. Ode Bog. La ilaha illallah. Ti, popio sam stvari bili. Trska, ide meni. What the fuck? Bježo da... Uni, hajde, portuj se. Shit. Te paze i ti. Minus 10 mi power, what? Čekaj, F power. Koliki ti power bili? Minus 10. Bravo. Ne, 10 od 10. A, sačkaj samo malo, sačkaj. Uni, javi se. Slabo se čuješ nekako. Jebem te! Dobro, pokupio sam sve. Sačkaj samo 5 minuta. Što, moraš ići jesti? Ne, sačkaj, stani se. Tako je. Koliko već dugo traje klip, da vidim? S kojim ti programom snimaš? S kojim programom snimaš? Da, Bandicam. Da, ja kad sam snimao, mi smo snimali TNT tag na jednom serveru. Premium serveru. Ima... Imamo hakovane. Pa da ću ti ja 2-3. A posle kad završi klip, ne znam. Pa dok se to... S kojim programom renderuješ? I edituješ? Izjebane kili, onda nastavi snimaj. Ti, ispoču. Yes. Gledajte ljudi ovoga jebač da se ne izražujem, kako ga nije sram? Kako ga nije sram? Deniro, brati, smiješ 3 vs 1. Keno? Keno? Šta je? Sad ti ja bili reći šta ja radim. Čupaš psa odiš? Ne, pogledaj se. Ne možeš igrati na Mineplex zato što svi premium akaunti imaju ban. Pa svi hakovani premium akaunti imaju ban na Mineplex. Šta ti kjer radiš? Žagam. Kolika. Sad ti pisam. Bili 14, evo ti u četu. Jebote. Eto, napisao sam ti u čet šta radim. Motaš. Uni. Imaš ti motor? Uni. Da se pohvalim malo ovim ljudima. Ja imam motor za 4 točka. Zove se Yamaha Raptor. 600 kubika. Nemam ništa. No.